Da li ste gledali film Ivkova slava? Ako niste, imate priliku. Neki kažu da je bolja zona, neki Ivkova slava. Ja sam oba gledala i oba su super. Moja drugarica Milica Popović imala je zadovoljstvo da razgovara sa rediteljom Zdravkom Šotrom. O čemu ste najviše maštali kada ste bili mali? Živjeli smo u oskudici, slabo smo se hranili, maštali smo o tome da živimo jednog dana bolje. Da imamo svaki dan da jedemo, da imamo i cipele i da imamo za zimu, jer ja znam nekoliko zima koje sam bez zimskog kaputa proveo i naši su, dakle, snovi bili tada vrlo skromni, znači da obezbedimo ono što danas vama, današnjoj deci, je normalno, znači da imate ono što je najneophodnije. Eto, nažalost, mi smo o tome maštali i verovatno smo zato ostali dosta iskromni u daljim maštanjima. Ja pripadamo generaciji koja je bila uskraćena za mnoge stvari koje su normalne za svakodnevni život. Da li možete da nam izvojite neki film koji vam posebno znači? Pa eto, spomenuo sam taj film Idemo dalje, on mi je najdraži zato što priča baš o tom detinjstvu dece neposredno posle rata. I to je pisao jedan pisac koji isto tako kad i ja bio dečak. Tako da smo imali dosta zajedničkog. I ta priča je meni bila veoma bliska. I taj film je obišao ceo svet i ljudi su na dalekim kontinentama prepoznali to, iako je to baš nešto što je za nas ovako karakteristično. Eto, to mi je ostalo kao najdraži film, iako sam snimio dosad, ja mislim, 12 filmova. Šta vas je inspirisalo da uradite film Ivkova slava? Pa, inspirisalo me to što to priča o, to je priča o nama, to je to na našem narodu koji voli da slavi i da malo preteruju tim slavama, znači to je priča o nekim osobinama koje su nama ovako svojstvene i eto, to me je privuklo toj temi. Za kraj našeg razgovora, šta biste poručili našim gledaocima koji bi želeli da krenu vašim stopama? Pa, mladim gledaocima koji bi hteli da se bavi, misliš ovako, pa poručio bi da je ovo jedan posao težak i može da se radi samo ako čovjek stvarno ono je spreman na veliko poštovanje i veliki rad. Iako ja kad sam se odlučivao na to, ja sam mislio samo to ili se ubići. Prema tome to znači mora bude, ako neko hoće time da se bavi, da to mora bude čvrsta odluka i velika upornost da se dođe do takve neke situacije da možete da snimate filmove i da te filmove publika voli. Eto, to je jedna velika i teška borba. Hvala vam na razgovoru.